Kako se zoveš i koliko imaš godina? Kristina, imam 12 godina. Kristina, sada si ovde na Božićnoj školi došla da naučiš kako se pravi peciva, da tako kažem, ovde u lekarskoj školi. Reci mi šta sve radite i koliko je zanimljivo? Pa, radimo, mesimo, radimo nešto. Šta recimo, šta ste sve učile recimo danas? Danas pravimo slavski kolač. Je li teško napraviti slavski kolač? Ne. Kako se pravi testo? Pa, staviš vodu, so, šećer, kvasac, mutiš, stavljaš pomalo brašna, dodaješ i praviš testo. Prava domaćica, sa već 12 godina. Hvala ti puno.